Hvala vam, Paluba, mnogo mi činite. To mi je posao. Insistirate na snimanju? Znate za taj problem? Da, samo držim do privatnosti. Kaseta je vaša kad se završi slučaj. Izvinite. Sve u redu. Ne znam šta mi je. Muči vas problem koji se multiplikovao. Od šume ne vidite drvo. Dajte mi minut. Imate sve minute ovog sveta. Mislim da treba da odustanem od svega. Kad malo bolje razmislim. Želite da se pomirite sa vašim mužem? On bi hteo da se pomiri sa mnom, ali ja ne znam da li mi to odgovara. Da li ste sa nekim u vezi? Ne. Gde ste studirali? U Parizu. Koliko dugo? 5 godina. Koliko ste dugo u braku? 3 godine. Čime se bavi vaš muž? Radi u Ministarstvu spoljnih poslova. Često putuje? Da, mislim da je u tome njegov problem. Često putuje i onda kada se vrati ima razne ideje o tome kako ga varam, kako radim ovo ili ono. Gde se on nalazi trenutno? U Rimu. Vraća se za 2 dana. Za to vreme vi ste u restoranu Intermezzo na večeri sa čovekom koji priča francuski. Prijatelj sa studija, pretpostavljam. Dajte mi makaze. Makaze? Da. Zbog čega ste vi ovde zapravo? Zbog Patre Cleo. Vi ste poslednji čovek koji ju je video živu. I prvi koji je video mrtvu. Morat ćemo da počnemo iz početka. Saru poznajem još od rane mladosti. Išle smo zajedno u srednju školu. Posle toga nam se putevi razilaze, ali i dalje smo ostale u dobrim odnosima. Pre par nedelja slučajno sam je srela na ulici. Se dugo nismo videle. Baš dobro izgledaš. Takođe. Hvala. Šta ima novo? Svašta ima novo. Nastupam sa Jankom u onom klubu, znaš, kao Patra Cleo. Stvarno? Famozno. Moraš da dođeš. Tako ti. Da, skroz ja. Dolazim sigurno, ostavim kartu. Ostavit ću. Znaš šta još? Dobila sam onu kuću na restituciji, znaš, od onog pradede. Pravda je zadovoljena. Konačno, da. Baš sam se tome nadala, nisam znala šta će biti na kraju i ispalo je super. Strava, baš mi je drago. Dešava se situacija, znači sedim u vrtu, kao znaš da volim da sadim cveće. Krenem da kopam
iskopam filmske kanistre. Znaš, ono staro limeno, da. Znači, potpuno neverovatno. Mislim da je nešto jako vredno i staro. Ko zamisli kao krenulo cveće da sadim i film, čoveče. Imam ja neke ljude koje to mogu da ti provede. To, molim te, baš mi treba procena da vidim šta je. Znači, zanima me prvo šta je snimano. Znači, potpuno deluje čudno. Mislim, neko je to zakopao s razlogom. Da. Sledeće što znam je da je ubijena prošle noći. Čovek koga ste videli danas samom u restoranu je došao iz Pariza zbog filma. Da li vam govori nešto ime Mihajla? Ne. A Mihajlo Vrt? Ne. Poslednje Sarine reči bile su: sve je zakopano u vrtu kod Mihajla. Ne da im da to odnesu, to mora da ostane kod nas. Ne zaboravim.